Nalazimo se u selu Šišave. Prijatelji, šta vi mislite o Ireni 48 svadbe? A od onoj plavuši, jao što mi se sviđa ta pičkica. Znaš šta bi mu ja rado, momci? Ja bi mu lizao prvo sekilj, pa bi ustao direktno jezik u šuperdu. Lako. Pa bi dudlo, mnogo bi dudlo, prijatelju. Stvarno bi dudlo, prijatelju. Šta bi radili kad bi ona malo popušila malo ovako? Pa udario bi go kurcem po čelu, prijatelju. Još neke izjave treba? Nastavite. Mnogo mi se sviđa, ja bi go čitav 24 časa i beš mojega kuma krlježe ko te leže. Pokaži mu to. I, dakle, evo, zaključili smo na osnovu da Irena ipak najseksipilnija žena u Srbiji. Da, ima. Evo, na osnovu ove priče zaključujemo da je naš prijatelj veoma zaljubljen u nju. Šta, prije šta ima da kaže za svog kuma? Opterećen njom. Srđu. Za mog kuma bih želeo da je veliki lažov i veliki lopov. To bih želeo da moj kum čuje od mene. Amin. Samo da spitam, a za Slobodana Miloševića, Slobodana Miloševića, to bi... šta bi rekli? Govor. Govor jedan.